Pacupa, idem mu je srce lupa, nek se vrte haline, naše obrije. Lumaj, lumaj, lumaj na ovoje, od Alo! Alo, alo. Treba mi Kostadin Stavrić, zvani Stavra, jeste to vi? Koga traži? Inspektor Pavlović iz gradskog MUP-a. E, teraj se, bre, kretenu, jedan! Inspektor Pavlović. E, ko je? Gospodine, ovde Pavlović iz MUP-a, treba mi Kostadin Stavrić, Stavra, halo. E, a meni treba Samantha Fox, majmune jedan. Mene si tu našao da zajebavaš. Slušaj, znam te koji si. Nemoj ti dođem, napravim govno od tebe. Ti ja dam inspektora Pavlovića. Šta je sad, bre? Alo, Stavriću, znam da se ti ne prekidaj vezu. Ti misliš da te neko zajebava. Na tvoju veliku žalost, ja sam stvarno inspektor Pavlović iz odeljenja za krađe i razbojništva. Znači, dođeš odmah u sobu 205 i da šaljem interventu po tebe. Stavriću, si tu? E, da, tu sam, tu sam. Ne znam te koji si, ali znam da te podmetno moj brat Mika. Koji Mika, bre? Onaj što ti ga našika.